Trecemo. Još 25 sekundi. E, gde ste ljudi? Evo nas, moj drugi Mihajlo i ja malo snimamo iz Lebancije. Jare, javi se prijateljima. Moj drugi Mihajlo, a si pametan. Ne veze, javi se i... Ne veze, bolj te kurca šta. Tako. Si ti kod tvoje zastavice odmah? Nisam, malo iza nje sam. A, dobro. Nađemo se na onom brdu što liči na džojstik u sredini. Dobro. No, liče baš na džojstik, liče na snažka i gledas. Pa to. Čekaj, smanjim ja samo malo sebi kontrole za zvuk. Evo da, evo, dobro ne pacite. Koga je? Evo ovako, da mogu i tebe da čujem lepo. Šta si uzeo ti, te tri, odlično. Malo je spor, ali nema vez. Ne, nema vez. Da mogu te rasturim onako lepo. Ali nećeš, znam zašto se zajebamo, nismo ušli da se... ...samo... Čekaj, pobrkao sam put, čekaj, gdje si ti... Hoćeš ja uzmem pancera, brate, pa ja se rokam. Ne. Čekaj, ja te nađem. Evo, našao sam. U stvari nisam, ja sam kod džojstika. Ja sam gdje su one, brate, gdje su one... Gdje su neki stubovi? Pa i tu sam ja, ne vidim te. Pa sad ćemo se vidimo, čak još nisam se popao na brdo, znaš što staje ovo, jebate. Dok se popnem se, jebate. Da li se vrtimo u krug? Nemoj mi kaži da se vrtimo u krug, jebate. Ajde, ja sam tačno kod onih stepenica gdje se ono država, gdje su država na priredbi i to. Čekaj, ili nisi mi na iste, a? A nema gdje drugde, brate, ima samo jednu te stepenicu. Ja ne vidim te ste. Kako ne vidiš, brate, to ti je na mapi G5. E, pa tako reci, ja sam na G5-ici. Ja sam od ovdje iza, se štekaš. Evo sad sam opalio, brate. Sad sam u G5 i po. Brate, da li ne možemo se nađu? Evo ti, tu si. E, jedu kurac, evo. Tako je. Ajmo idemo malo da vidimo mapu. I ovo te, zgodno sam da uzmem municiju, mora da stavimo one eksplozivne rakete, evo. Ja imam 11 fugasnih i 38 običnih granata. Da imam dve one, brate, obične. Jedu kurac. Ali zato 36 ovih. Fugasnih. Oni je premium. A premium si kupio. Ja mi obrim sve premium imam. Ček, izđem. Da, dobro, izlađim ja. Da ne bi prošao po juče. Čekaj. Jo, ovaj promo, šta miš kroz vodu, a? Ajde. A nije, tu je plitko. A ne vez, ovo jeste plitko, nije plitko. A jest. Čekaj, ajde, izađi da kreiram onu mapu gdje je duboko, ono. Ma jo, gdje. Tam plivam preko vama. Ne majke mi, aj bolje. Što je bolje? Ja napuštam i... Mislim, moraš ti da napustiš prvi, ajde. Pukni me, ajde. Mora ti rohnem. Ajde. A ništa ti se skine, jebate, vidi ovo! Našu pitu izmati mi. Ovo je svaka čast. The engine is damaged. Evo, gotov sam, ubit ćeš me. Spora mi puni top, ali mnogo skida po 100, znaš. Brate, ja sam si... E, sad ti obriši sobu, sad ću ja da krenem sobu. Ajde, čakaj bre da kupim rakete, jebote. Ajde. Ti kupuj samo... Ti, a? Neko mi nešto rekao. Ti kupi dok ja nađem koja je to mapa za gdje smo mi preletali, ono čekaj samo da se ja setim. Dante mi piše nešto na Skype, mora vidim. Pa dobro. Evo te, potrošio sam jučer 40 raketa, brate, što smije. E, znaš koliko imam para, brate, nisam ni provalio. Koliko imaš? 86.000. Bravo.
Ne, ne, pa, znaš, sa nule sam krenuo iz početka, znaš koliko ja imam? Koliko? 538.906. I koliko ti fali? Fali mi još pola miliona, još toliko mi fali. O, mnogo. Evo, kreirao sam je. Ajde, invituj me. Što bi rekao. Evo ti, pozvao sam te. Evo vidim, evo te. Evo ga došlo. Accept. Šta je ovo? Dobro. Prevuci me tamo. Boki MC. Borbu možete samo sa potpuno popravljenim vozilom i kompletnom posadom. Majke ti. Da. Jukura što bi sporo čitao, vidi ga, neće nu čitao, ajde. A brate, zašto piše da čekamo? Brate, meni piše ko da ti još nisi ušao u igru. Mhm. Nešto sporo učitava, evo sad je počelo. 29, 28, 27. Dobro, evo. Zbog tebe čekamo 40 sekundi. Evo, ušao sam. A maš u kurac, brate, stigao je do 24 i opet krenulo u 30. Da, da, evo, 22. To nije bilo lepo. Imam firmu Rentacar za devojke Superstar. Ej, znaš da se nađemo? Ajde, idi prugom, ej. A, na mostu tamo. Idi prugom pa se nađemo, samo... Tako idem, samo zatvorim vrata od sobe. Ajde, ajde, i piči prugom, ja idem prugom da znaš. Imam firmu Rentacar za devojke Superstar. Da ću vam večeras. Važi. Ja sam se popeo na prugu i sad sam na mostu, ono, mom prvom. Jurim tačno 45. Evo, 52, 3. Čim kupim motor, onaj, malo ću da igram sa T34-om, a malo ću da igram s ovim mojim. I onda ću da mu nabuđim motor, da ide 72. Brate, ja moram malo duže da igram, jer te premi mi traju još 5 dana, ja mislim. A ti si uzao nedeljno, a? Da. Ne mogu bre više uzimam godišnje. Pa skup je godišnje, 100 evra. Koliko? 24.000 golda, tako da bi? Da, da, da. Ajde. Juuu, što te... Ajde, ajde dođivamo, idemo po močvari malo. Da se čvarimo, da se čvarimo po močvari. Aš bi... Bože, Peter. Napred, kut, kut. Pa ne, nisu. Ne, rikverc, rikverc, nemoj da ulaziš, znaš kako je duboko. Čekaj, Bože, evo stiže. Ćao. Nemoj da me udaraš, nemoj. A jači si, koji ti je, ti si peti tar. Nemoj da ulaziš, čekaj, ovdje je duboko, čekaj. Evo vam. Jesi, u mnogo si skinu, stoji nešto. 50%. Skoro. Jeste 50, možda i tačno 50. Nije, brate, 47. Eto. Šta imaš ti iz matematike? Pa ne piše meni koliko si mi skinuo, brate, posto. Kako ti ne piše? Posto koliko si mi skinuo, ne piše mi samo koliko imam, ja imam 180 od 340. Čekaj, znaš ono je kućica? Pa da, ja sam ubacio addone za World of Tanks, znaš kako mi izgleda jebote World of Tanks, ili kureće? Čekaj. Znači, onako kako izgleda na početku, meni izgleda kao sasvim druga igra. Čekaj, uuu, gledaj, čekaj malo ću ja da ga premarkiram, čekaj. Nisam ja mnogo veći od tebi, brate. Aj stani, David, dođi na čistinu baš da mi. Pa nisi mnogo veći, ali... Pa i nemaš ti puno health, a koliko imaš ti? 450, imam 340, znaš? Stani. To su u principu slični, jer po ovom mom je urađen taj tvoj, razumeš? Da. Ali tvoj je lepši, malo je širi mnogo, znaš? Jebi ga, širimo se, imam veću cijelu. Pa imam i ja, ja sam stavio ovu kratku zato što je veći kalibar.
Imam dužu cijevku na dubarki. E, ajde sljedeći put kad izđemo sad kad završimo ovu sobu, stavit ću ja dužu cijev, brat. Znaš kolika je? Mamo joj jebe. Znam na koliko su. Čekaj da im... Meni je to bio onaj Elite Light Tank, taj tvoj A20. E, znam gdje je to, ajde vamo. U stvari, ja mi ne možemo pomoći, ali duboka je pizde materina. Šta bre, ne može udriti. Ajde pro... Ne, pa možeš tu, nego ne možeš dalje tamo. A šta bre, ne možeš? Pa ćeš ugasi. In sovje traša. U stvari može, upravo si rokaj. Piše kao crveno sam, ali ne odbrojava da će da se ugasi. Valjda neće mi se ugasi. Šta? Pa motor. Čekaj, ako ne, onda menjam mapu, zato što nije sranje ova mapa. Ajde da probamo vamo. Morat ćemo jedabati da uđemo zajedno u plotu. I onda da igramo normalnu bitvu. E, mogu, ali ne sad, brat. Sad, sljedeću, kad završimo osobu. Večeras, brat, kad dođemo iz centra možemo. Sob, pet ujutru da igram Tinkiće. Pa dobro, ne sad, čekaj, aj napustim sobu, ja promijem ime cevi da stavim onu mapu gdje se ono skače i te zebancije. Ajde. Ajde, evo. Nazad. Ajde, napusti bitku, moraš prvi da izađi samo iz bitke. Evo, ajde, misli. Nema, me ubijaš. Morao sam je napati pogoditi. Dobro, ajde, ubiđi me, ajde, ubivi. Ne, ja ću te ubijem, evo. Ajde. Pukni, ajde. Ja sam izašao iz sobe. Izašao si. Ajde. A nisi izašao? Ja sam. Evo, dobro. Čekaj, samo da moja stavim veću cevku. Gdje si, bre? Je li ova veća, ja mislim, čekaj, montiraj. Nije, dobro. Nije. Vidimo, ovo. Ova. Nije puno veća, ali je veća. Čekaj, granate samo da ubacim. Tako, samo malo, trening, radimo ovo, dobro. Trening, bitka. Vidimo šta smo radili, detalje, dobro. Prihvatio sam, naravno. Samo da promijenim mapu, važi. Koju ćemo mapu, ajde ti traži mapu, neku, reci kako se zove. A otkud znam, brate? Da stavim onda bilo koju, a? Ma, dobro. Evo, brate, našao sam je. Čak sad ću oduđem. Moram nešto da namestim. Dobio si poziv. Vidim, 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 sad ću oduđem. Ajde, ajde. Ima firmorenta kar za devojke superstar. Brate, smaraš. Znam. Pa što pevaš? No, nemam pojem. Zanimljivo je. Jest. Čekaj, moram da prodam samo nešto. Ajde, ajde, polako, imamo vremena. Sve što radimo, radimo polako. I tako sad imam 600.000 onih sranja. Kredita kao fora, šta je? Imaš uvijek, nemaš stan, a hoćeš renta kart. Prebaci me, za tim dva. Čekaj, čekaj. I stavi tamo 30 minuta, 15 minuta. Ne veze. Što jedeš to? Musli. Malo, nije. Pa ti pičko, brate, zašto neće da daš musli malo? Musli. Nemo mi izveckaš tim muslijem. Ne, mnogo je dobar. Nađemo se na ovom mostu ovdje na sredini mapa što ima, na F. Šestica. E, nađemo se, gdje, na mostu, a? Da, na F6. Desno. Aj. Više G6, ali dobro. Isko. Da, da, dobro, G6 je upravo sve, ne vezim. Evo, ja sam već stigao. Ja sam uz T-34, jaaa. Ne, ne, odlično, mi smo Rusi, nismo Nemci. A, brate, sam uzem Leoparda, bre, Nemačku si jedin, te razvoj.
Evo, čekam te. Jes da su Nemci nacisti, sve to fašisti, ali brate, zato te gići mi najprije. Ajde, dođu. Ha? Nemci imaju najbolje tankove. Pa imaju, ne možda kažeš da nemaju, Rusi su među najgorima, ali znaš, ja volim Ruske, tako da. Nije brate, ako gledaš brate, istorijski gledano, Rusi i Nemci su imali najbolje tankove. Pa jesu, znaš, ali ovdje su nekako... Nemci su imali najbolje tankove. Ne možeš da kucaš. Brate, oni su se borili protiv svih, brate, svjetskih sila. Nema me kura, skidaš mi helte, nazad, ajde. Tanca. Gdje ćemo vamo bre kod mene ovdje ne dođu? Ajde onda nas, ćemo kod mene ovdje, a? Da. Ajde. Moram pucati s tebe. Izvolite, Mrs. Mihajlo. Misi... Šta sam ja malo? Ja šta si rekao? Znam. Gospodja. Pa znam, Mrs. Gospodja. Ti dao gospodja. A gospodju, gospodji, isti kurac. Isto... Isto ono kratka cevi. Ha? I to isto ono kratka cevi. Pa ne je, ali ja nemam duži, imam ovaj najduža cev. Kuri isto ono kraću, bolje je. Pa bolje, ova je 37 mm, ona 76, jebate, ali ova brže puni. Iš, i već je napunila. Pa dobro, ovo je prije pogleda. E, čekaj, e, vamo, vamo, na... C7 je, idemo, na C9 idemo. Ajde, čekam te, ajde. E, brate, koliko ja snimam ovo već, ovo se sve snima. Na koje? Ma ne vez, rokamo, brate, koliko bude, bude. E, kad ćemo da izađemo? Oko 10, brate, pola 11. E, pa to da. Znači, bre, se šetam. Čekaj, čekaj. Evo, kurac. Čekaj, čekaj, opa, srušio sam drvo, nema veze. Proletit ću samo kroz tvoj, ne, aj, proletio sam, neko im poslao poruku, nema veze, vidjet ću preko fona, ajde. Sekulić, kad izlazimo, nije bitno, možemo da mu pošljemo, evo, poslao sam, tad i tad. Ajde da provamo ovdje, a? Gde? Evo ovdje. Gde? Evo ovdje. Gde? Uuuu. Gde? Gde? Evo ja ću ovdje. Pa jebo si mi kevo, brate, a? Zajebali smo se oboje, e. A ovo, brate, dao sam te. Znaš smo se zajebali oboje? A ovo, brate, ovo je bilo... Šta, brate, ja, ajde idemo, ćemo ponovo tu mapu, a? Ovo je bilo surovo, čekaj. E tako. Može? Može. Čekaj da vidim što imam za ovaj tank nešto, da mu ja nešto, da mu ja pokažem. E, kad završiš to, ako uzimaš neki tank, idi samo stisni battle. Ne mora opet da kreiraš sobu novu. Šta stisnem? Battle. Svarno? Da, klikni battle. Misli svaka čast. Evo, pokrenuo sam ista mapa, da znaš. Nije, jeste. Jeste, jeste. Jeste, jeste. Komarin. Komarin, brate, šta je to, idu kurca. Stomaže na... Ima neka mapa, Airfield se zove, kao aerodrom. Aha, ej, šta je to, stomaže na hleb? Šta je to, stomaže na lebac? A jedi. Jebote. Bote Manchester. Jebote Manchester, te jebo Manchester. Ćemo da se nađemo na mostu opet. Ti si još dobro prošao, sad će počuti nabijen 300 sa 200. E, idemo opet na mostu. E, čekaj me ti kod tebe tu, nemoj da ješ nigde. Ne, ja idem na mostu. Dobro, ali idemo nazad. Ovo je Leopard Yuri 55. Tako i ja idem sad. Nemoj da me udaraš slučajno, će mi skinjaš izdu health as i peti tar. Ne, ti ne daš. Pac me ako budem. Dobar, sad što sam te... Što sam te... Ujelo. Uj! Ujelo, e, kako si na... Kako si započeo? Da nije mene... Si još šta je, e, šta je ABS iz drugog svjetskog rata, a? Koji je ovo tank, a? Malo pre sam te potopio kom podmornicu. Ovo je KV2. Misliš? Da. Zato što ima tu malo... Ja sam
Čekaj, gdje smo išli pre, ovdje negdje, a? Nemam pojma gdje smo pre tome. Znam ja, evo vamo, gdje sam ja. Ovamo desno sam. Misliš, a? Evo ovdje, ali tu je velika voda, dođi vamo, je ovdje, tu. Tu tuđi. Sada viš kad ne može ići gore vode. Može. Maš bok i ti firma Renta Karu. Ne, nisam pevao sad. Jesi, pevao si prošlo bitu. Ne, slučajno. Prošlo bitu si pevao. A, jesam prošlo, da. Gdje ćemo sad, ajde ti vodiš kolo. Ajde. Naravno, ako možda me pratiš. Naravno. Dobre, mislim da je tvoj malo brži, a? Malo mnogo brži, brate. Da, pa si ugradio, si mu ugradio drugi motor, nisi? Ma ovo je bre kod mene elit sad. Kako elit? Još nije, zato što će... Postaće tek kad kupim onaj VK drugi. Ovo je VK 16.02. Aha. A ona je valjda 18.02. Aha. 6.00. Mogu da se. E, zove me tvoj brat, čekaj samo malo. Yes. Gdje? Gdje da idemo od vas? Kad? Kad? Ajde, dođeš po mene. A bok je piti. Da, pa nema moto. Čekaj, Jare. Reci. A, piš mi to. A? Da bude na ulici, a? Ajde. Ajde. Jare! Filu, nema basketa! Ima, u pola osam. Pa vlada me zove, ne mogu iz ulice druga da odbijem. Aj dođi vamo malo da se vozim, još jedno 5 minuta pa da se spremim. Aj ćeš dođeš ti? Ja ću. Dobro. Moram biti. Važi, nema veze. Vidjet ću da ću reći. Važi. Moram da razmislim. Jel može tu, ne može, a? Jako si me uvredio sam. Znam bre, jel ne možemo ovdje, a? Ne može. Ništa, onda pratim tebe, krčimo šumu, brate. A? Sečemo drva, krčimo šumu, brate. Gdje ćeš bre, ej, nesrećo! A jebik. A, brate, koliko mi falilo? Sio, koliko ti falilo, brate? Prošlo 10 sekundi, a? Aha. Ne. Kako se zove? Ajde jednu mapu, kako da te ubacim? Kako da odigramo jednu bitku? A, evo sad ću ja da kreiram za bitku. Ajde jednu, evo ja ću se obacim dok ti kreiraš bitku. Ajde. Alan Glamuro. Ej, idem samo da uzem short, ti pričaj, po svoj mate čujem ili si na zvučicima. Slušaj bre, prihvati invite. Ovaj. Oću. Ja sam... Ajde ti! Koliko tebi treba, brate, da uđeš u... da se presvučiš? Jeli? Alo? E, debili, evo te. Sada trebam da stisnem, ja sam stisnuo spreman. E to treba stisneš i sad idemo u borbu. A stisnuo spreman i neću ništa. Klikni ready, brate. Si kliknuo? Da, bro. Klikni opet. Juše mi Bok AMC je prihvatio. A dobro, idemo. Moram da kreiram sobu, brate. Ne moraš, evo sad, čekaj bre, sad ćemo da uđemo u bitku. A čekamo da uđemo. A da, gledaj, to nisam povijem.
Ej, pazi, ako ja napustim bitku ranije 2 minuta, ne možeš mi otpustiti ako napustim. Ja ću lično tu ubijem. Ej, u stvari, ovo, od ovog nema ništa, ja već moram da krenu. Da, bre, ideš, evo, sad će krenu, bre, 1387 ljudi, bre, još. Evo, krenula bitka. Ja mislim, a nije, jebi. Ne vezi, ja...